Ja bih rekao, vratila se Ivana Savić-Georgijev. Čekali smo te, prošlo je dosta vremena, konačno si počela da igraš kao ranije. Igrali su ti čoveka, sve čestitke, veoma važna pobjeda, s obzirom da je važno, malo pre smo to rekli, da se dobija kući. Pa da, ovo je četvrta utakmica, tri pobjede, nije malo kako smo prvi put u ovoj Super B ligi. Polako se vraćam, još uvek nisam u onoj staroj formi, još mi nedostaje dosta toga, ali radom, trudom i disciplinom nadam se da ću stići do onog cilja gde sam bila i pre. Bravo, čestite. Hvala.